oteto, prokleto. Danas smo ovde došli da konačno otklonimo jedan delić nepravde učinjene prema porodici Kurtović otimanjem njihove imovine, s obzirom da je za danas bila zakazana predaja jednog malog dela njihove imovine koja je bila data na korišćenje Udruženju penzionera. Nažalost, Udruženje penzionera, iako je pozvalo da se dođe na primopredaju, nisu se pojavili, nisu došli, a mi smo preduzeli dalje korake vezano za preuzimanje te imovine. Ova imovina oduzeta je svojevremeno posle Drugog svetskog rata, a na njeno vraćanje čekalo se više od 70 godina. Zahtev za vraćanje ove imovine predat je još daleke 2014. godine i evo, bilo je potrebno 7 godina da bi se došlo konačno do pravosnažnog rešenja o vraćanju oduzete imovine. Ovo jeste jedna pobeda za ovu porodicu, ali je ujedno i opis kako to zaista deluje u praksi. Ona predstavlja samo delić te otete imovine i predstavlja konac jedne agonije koja je trajala bezmalo 10 godina za porodicu kako bi uspela da povrati svoju imovinu. Tu je i kolega koji je konkretno postupao i dogovarao današnju primopredaju. Kako je teklo ovo danas? Pa, teklo je dinamično, što je karakteristično za uslove života i rada u Srbiji. Posle 70 godina ovo je kap vode u moru, delić pravde, delić istine, osetila je porodica Kurtović, nadamo se da će posle današnjeg dana osetiti. Od 2014. godine do danas puno je bilo neizvesnosti, zebnje, straha da im ovo neće biti vraćeno, međutim, rešenjem Agencije za restituciju, koje je konačno u upravnom postupku, oni su danas vlasnici svoje imovine, faktički nisu u posjedu iste jer je imovina uzurpirana od strane trećih lica. Neka lica smo uspeli da identifikujemo, neka lica nismo uspeli da identifikujemo i mi smo preduzeli sledeće korake. U skladu sa članom 19. i 20. zakona o povraćaju oduzete imovine i obeštećenju, pozvali smo Udruženje penzionera kao legitimisanu instituciju koja je u posedu predmetnog prostora da se izjasne da li žele da naredne 3 godine ostanu u zakupu ovog poslovnog prostora, da počnu da plaćaju tržišnu naknadu za 170 metara kvadratnih korisne površine i dobili smo odgovor od Udruženja penzionera da bi oni taj zahtev razmotrili, ali nas pozivaju, šalju nam dopis, pozivaju nas da u pisanoj formi dostavimo zvanično predlog ponovo i da dostavimo predlog ugovora. Mi smo sačinili predlog ugovora o zakupu sa svim svojim bitnim elementima. Taj predlog ugovora smo dostavili na adresu Udruženja penzionera. Prošlo je izvesno vreme, oni se nisu oglašavali. Mene lično pozvao je kolega punomoćnik, advokat iz Šapca, koji zastupa Udruženje penzionera i rekao, doslovce, da Udruženje penzionera nije zainteresovano da ostane u zakupu poslovnog prostora, imajući u vidu da nema novčanih sredstava iz kojih može finansirati zakupninu vlasniku imovine porodici Kurtovića. Nakon toga, kolega me je pozvao da izvršimo primopredaju objekta u nepokretnosti u Šapcu. Dogovorili smo se da to bude ponedeljak, da bude period između 15 i 15.30. Međutim, on me jutros pozvao i rekao da možemo da dođemo, ali da popričamo. Na moje pitanje da li je spreman da preda ključeve poslovnih prostorija, rekao je da on ključeve ne poseduje.
Na moje pitanje da li je to znači da penzioneri ulaze kroz dimnjak u ovaj objekat, on mi nije odgovorio, ali mi je rekao jednu interesantnu činjenicu, a to je da penzioneri koriste jedan mali delić prostora od 170 metara kvadratnih i da za sada neidentifikovano pravno lice ovaj prostor izdaje u podzakup trećem licu, takođe pravnom licu, vidimo da je tu prodavnica sportske opreme, međutim, površina koju koristi, korisna površina koju koristi ova prodavnica opreme ne odgovara ukupnoj površini od 170 metara kvadratnih. Dakle, u jednom delu su penzioneri, u jednom delu je prodavnica opreme. Mi smo inicirali određene poreske postupke pred poreskim organima da utvrdimo po kom osnovu je vlasnik ovog prirodnog društva u posedu ove imovine, da li i kome plaća zakup, da li na to plaća porez. Prema našim informacijama, poreski postupak je u toku. Svakako ne postoji bilo kakav ugovor koji je predstavljao pravni osnov za korišćenje prostora. Tako da, kada je reč o firmi Italy Steel iz Rume, koja koristi jedan deo objekta za svoju prodavnicu, taj deo će biti predmet budućeg sudskog postupka i mi tu niti ćemo pokušati da uđemo, niti ćemo im za sada osporiti to pravo, jer smo to već učinili u po zakonom uređenim procedurama. Međutim, ovaj deo koji se odnosi na udruženje penzionera, pošto su se oni eksplicitno izjasnili da nemaju novčanih sredstava da ostanu u prostoru, zakon je to vrlo jasan. Do dana današnjeg nisu pokrenuli ni vanparnični postupak kako bi se taj odnos uredio. Njihov punomoćnik je rekao da oni nemaju novčanih sredstava za zakup. Te shodno tome, mislim da su se stekli svi uslovi da porodica Kurtović danas faktički uđe u svoj posed. Pozvali smo penzionere, predstavnike njihove, oni ne znam iz kog razloga se nisu pojavili, njihov punomoćnik se nije pojavio. Porodica Kurtović jedino mogla da obavesti nadležnu policijsku upravu, policijsku stanicu, da će danas pristupiti ulasku u svoj prostor i mi ćemo to sada i praktično učiniti. Znači, mi čekamo samo bravara? Pa praktično čekamo bravara koji će promeniti bravu i otkloniti, da kažem, tu faktičku smetnju za ulazak u posed. Naravno, zbog ozbiljnosti situacije i zbog nekog istorijskog momenta i trenutka, a i zbog šire javnosti, ovaj događaj će biti dokumentovan, on će biti snimljen i ostaće nekim mlađim generacijama u amanet da vide kako posle 70 godina oteto može da se vrati, ali ne na jedan civilizovani ljudski način, nego uz pomoć bravara i promenu brave. Kolega, dopunite me. Jel mogu da zamolim komentar apropo ovih 15% za sve ostale koji nisu uspeli? Komentar je sledeći. Prihvatit ćemo tih 15% onog trenutka kad vidimo da Sekula i njegovi potpisnici ovih rešenja prihvataju da svoju imovinu ustupe državi, pa da im se vrati za 70-80 godina 15% nekakve paušalno procenjene vrednosti u obveznicama na budi bog s nama ne znam koliko godina, bez zakonske kamate i tako dalje. Dakle, ako su oni spremni svojim imovinom da raspolažu na taj način i da je poklanjaju, onda ćemo i mi biti spremni da kažemo da je to fair, pošteno i adekvatno. Ali dokle god mi živimo u društvu u kome se za imovinu mora platiti adekvatna naknada, dotle dati 15% paušalno utvrđene vrednosti, paušalno utvrđenih koeficijenata, na paušalno utvrđen način i rok plaćanja sa paušalno utvrđenim kamatama na novac koji se duguje, ne možemo prihvatiti kao pravedno i pravično i pravno utemeljeno rešenje, već isključivo rešenje utemeljeno na samovolji istih onih koji su tu imovinu i otimali. Naravno da se ne radi o ličnostima koje su otimale, ali identični subjekti koji su nekada otimali, koji i za čije interese se otimalo, danas se vrši ta legalizacija kroz tih famoznih 15%. Da vam kažem, to nije 15%, to je 15% prevare. A sve ostalo i predstavi legalizaciju otete imovine, a ne
vraćanje otete imovine ili obeštećenje za otetu imovinu. Jer ono što je uzeto mora da se vrati, a ako se ne vraća ono što je uzeto, vraća se nadoknada vrednosti. 15% danas procenjene vrednosti preko nekakvih samovoljno utvrđenih koeficijenata nije vraćanje oduzete vrednosti, već je legalizacija pljačke. Kažite mi, rešenja su počela ljudima da stižu. Šta, kako ljudi da se ponašaju? Ljudi su u beznađu. Sila Boga ne moli i niko od nas nije ne gaji iluziju da će neko tu imati sluha za ono što mi tvrdimo, ističemo i ukazujemo. Ali ljudi moraju da štite svoja prava. Ne smeju da se predaju, ne smeju da odustanu i moraju da koriste sve ono što im je na raspolaganju. Sva pravna sredstva koja su im na raspolaganju moraju da koriste, jer nadamo se svanuće taj dan kada će sve ove nepravde biti otklonjene. Ali do tada treba izdržati, ne sme se pristati, ne sme se legalizovati ova pljačka, nego se uvek mora isticati, uvek i na svakom mestu, da je to pljačka, da je otimačina i da je vraćanje 15% ničega zapravo ništa. I da predstavlja prevaru, obmanu i zamajavanje i javnosti i građana, ali i nažalost onih ljudi koji potražuju tu imovinu. Vaš komentar, molim. Pa, prva rešenja Agencije za restituciju novčanog obeštećenja su krenula da pristižu. Prema mojim informacijama to se dešava u Beogradu, ne znam za ostatak Srbije. Jako je važno da ljude ne ponese ta nepristojna ponuda, da ne pokažu trenutak slabosti na te sitne novce koje će jednokratno dobiti, a možda je malo morbidno reći, pitanje je da li će uopšte i doživeti narednih 10 godina da taj novac dobiju u obaveznicama. Tako da, sledeći korak bi bio obavezno izjavljivanje žalbe drugostepenom organu, to je Ministarstvo financija. Ko ne izjavi žalbu blagovremeno u roku, on se saglasio sa novčanim obeštećenjem, on se saglasio da njegova dedovina i sve ono što su stekli njegovi preci vredi samo 15% od tržišne cene i on je preostalih 85% poklonio nekome, bud zašto, a da ne zna nikome. Važno je da svi izjave žalbe blagovremeno, da Ministarstvo financija donese odluke po tim žalbama, ovde govorimo o upravnom postupku, nakon toga sledi upravni spor pred upravnim sudom, a između toga imamo i jedan međukorak koji je jako interesantan, a i može biti od uticaja na zakonitost svih ovih pojedinačnih rešenja, to je pitanje ustavnosti i zakonitosti zaključka Vlade Republike Srbije. Ja sam pogledao ta rešenja prva koja su izašla iz agencije, ona su jako skromnog obrazloženja, tiče se uticaja da je učinjena i bitna povreda pravila postupka i po zakonu o opštem upravnom postupku ta rešenja ne mogu da opstanu kao takva i ne mogu da dobiju konačnost. Ona moraju biti ukinuta u žalbenom postupku. Međutim, umeđu vremenu treba podneti, i mi radimo na tom, inicijativu za ocenu ustavnosti i zakonitosti pred Ustavnim sudom Republike Srbije i nakon toga da se Ustavni sud izjasni da li uopšte taj koeficijent na osnovu koga se vrši obračun u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Srbije. Dakle, kao neko prethodno pravno pitanje od koga zavise sve ove pojedinačne odluke i sva pojedinačna rešenja. Jako je bitno u tome istrajati. Ako su ljudi čekali po 10 i 70 godina, dajte da sačekamo još godinu dana, ali nemojte olako pristajati na te nepristojne ponude. Kajat ćete se zbog toga i poklonit ćete nešto što je vaša dedovina. To je moj savjet. Ne da se nisam. Thank you.
još jedna vrata. Tanje, da ne bude posebno. Kolega Stanoje, advokat Ivan Ilić ovde. Kako? Advokat Ivan Ilić, advokat porodice Kurtović. Da, čujem. E, pa mi smo ovde u 3 sata, ali evo već čekamo jedno 2 sata, da li ćete doći ili ne? Ja sam obavešten da je to otkazano. A ko? Još negde u 2 sata, jedan. Ne, okej, a ko vas je obavestio? A Steva Matić je obavestio u, kako se zove, Kurtovićku. Da. Ne, to nije tačno. A pitajte nju. Dobro, vidite ovako, imamo promenu stanja na terenu. Dakle, brave su promenjene, brava od zajedničke prostorije ulazne je promenjena i bit će promenjena brava na prostoriji koja po rešenju agencije pripada Miroljubu Kurtoviću. E sad, ova brava, ove dve prostorije koje po rešenju pripadaju, te ključeve će gospodin Kurtović zadržati za sebe. Ali primerak ključa, zajedničke prostorije, mi smo voljni da vam ustupimo. Kolega, vi ste obavestili da sam ja obećao neke ključeve. Ja sa vama više neću da razgovaram na tu temu. Kako je nama Kurtovićka rekla? Ne, pošto ste rekli nešto što nije tačno, meni su oni obavezke, ja nikakve ključe nisam vama obećao da donesem i da predam, a vi radite šta god mislite da treba da radite, a mi ćemo sutra podneti tužbu protiv svih učesnika vaših ko je to uradio. Vi znate kako je po zakonu. Pa normalno. Pošto nismo usaglasili, trebalo je da podnesete predlog opštinskom sudu u Šapcu da se obave ti poslovi. Bez suda nema ništa. Kolega, u roku od 8 dana niste odgovorili na pisani predlog. Ne, ništa nismo ni ugovarali, ni dogovarali. Pošto nismo dogovorili ništa, vama ostaje vanparnični sud u Šapcu. Nije sporno. Nije sporno, ali vi ste primili naše pismeno sa... Nismo primili, ali nismo prihvatili. A kako ste nas obavestili da niste prihvatili? Na koji način? Kada? Kog dan? Čutanjem. Da smo prihvatili, mi bi vas obavestili. A, čutanjem, aha, dobro, tako kolega, je. Zahvaljujem se na saradnji, nastavljamo znači, saradnju. Što znači, sutra ide krivična prijava, kogod je nešto uradio, tužilaštvo ide krivična prijava, tako smo se dogovorili, protiv učesnika, valjda ćemo utvrditi, mi ćemo ići protiv NN lica i mama, dama da je bila verovatno ova Kurtovićka, kako je ime, ne znam. Protiv njoj ću direktno i protiv NN lica. Ja sam bio tamo u 2.20, tačno, u 2.20. Doveli ste i ekipu za snimanje i koga već je zanija. Bilo je par auta i vas desetak. I ja sam bio za licu mesta. Pa kolega, trebalo je da se javite, da se rukujemo, sve je transparentno, sve procedure su transparentne, ništa je. Ne mogu ja da se javim jer je zaključak. Penzionera, takav, mogu ja, ja njih zastupam, njihovu volju, a ne moju. Ta volja mora da bude formalizowana, kolega, dakle, postoje neke procedure... Ništa, ja radite vi vaš posao, vi radite vaš posao, ako je promenjena bilo kakva prava ili bilo šta urađeno, sutra idu krivične prijave. Jasno. A vi radite, možda tužilac kaže, ne, oni su u pravu. Jasno, kolega, jasno, sve jasno. Hvala vam, prijatno. Prijatno.
Znači, čuli ste neko ko se predstavlja kao advokat, a ko je svestan da ovu imovinu potražuju vlasnici. I čuli ste kako se ponaša nakon što je jedno pričao, sad priča drugo i svesno tera i svoje stranke i ovu porodicu u sudski postupak, ne bi li ih naterao da još vremena potroše tražići da ostvare pravo na mirno uživanje svoje imovine. Eto zbog čega smo i kao društvo i kao država gde smo, a takvi koji sebe nazivaju advokatima sa svim ovim pretnjama koje iznose, obići im se o glavu. Jer nije ovo više vreme 44. 45. 70. kada su njihovi kompanjoni partijski udbaši, oznaši i ostale ubice zavodile red po Šapcu. Ima nekih stvari koje su se promenile, stasale su i neke nove generacije i pravnika i advokata i u pravosuđu i u tužilaštvu, i takvima kao što je ovaj koji se sada javio ćemo stati u kraj. Znači, i ako ne uspemo mi, neko će uspeti. Znači, nema predaje pred ovakvom bagrom koja otima i svesno uzurpira. Čuli ste šta govori neko ko se predstavlja da je poslanik pravne struke, da će onemogućiti dalje korišćenje i uživanje privatne svojine. Ovo što smo sada istakli na ulazna vrata ovih prostorija koje su vraćene porodici Kurtović, predstavlja i pravni osnov i ono na što se mi pozivamo prilikom ulaska u ove prostorije. Mi smo pozvali ranije držaoce da se jave i da zaključe ugovor kojim će se urediti njihov dalji odnos, ukoliko uopšte žele da ga urede. Oni su se javili preko svog punomoćnika i rekli da ne žele da nastave da koriste ovaj prostor i da će ga predati njegovim zakonitim vlasnicima, porodici Kurtović. Zato su mi, s obzirom da se oni nisu pojavili, da ste malo prečuli da sada to demantuju, da žele da uvuku i svoje stranke, i svoju stranku i porodicu Kurtoviću dalje mrcvarenje i odugovlačenje, mi smo ovde istakli upravo ono što tvrdimo, a to je da ovaj prostor pripada porodici Kurtović i da ga udruženje penzionera ne koristi u skladu sa namenama. A da udruženje penzionera, odnosno njegovi predstavnici, godinama lažu i obmanjuju kako državne organe, tako i porodicu Kurtović, svedoči i ovo ovde, ovaj dopis udruženja penzionera kojim su oni pokušali da obmanu državni organ u postupku vraćanja, tvrdeći da nikada nisu izdavali bilo koji deo ovog prostora u komercijalne svrhe, već da ga koriste isključivo u svrhu obavljanja svoje delatnosti i okupljanja penzionera. Da njima nije stalo do penzionera i da se kriju iza takvih stvari, to je jasno, s obzirom da ste videli da se upravo u ovom prostoru koji je vraćen porodici Kurtović nalazi privredno društvo koje se bavi privrednom delatnošću, prodajom sportske opreme, ostvarujući na ovoj atraktivnoj lokaciji materijalne prihode. Taj materijalni prihod se onda ustupao drugom privrednom društvu, a onda to privredno društvo jedan deo isplaćivalo, verovatno umanjen, da bi prikrili stvarnu dobit, ali to ne možemo u ovom trenutku da tvrdimo, s obzirom da kriju dokumentaciju, ali u tom delu su pokrenuti postupci utvrđivanja istine, kako preko poreskih organa, tako i u drugim postupcima, i to će se isterati na čistac. Naravno, ko bude bio krivično odgovoran, krivično će odgovarati. Ali ovo smo sada dodatno snimili kako bismo ukazali da ono što ste malo prečuli od navodnog kolege predstavlja laganje i besomučno uvlačenje u beskrajne postupke nekoga za koga je utvrđeno da mu nešto pripada i da mu se posle 76 godina vraća, a posle 8 godina postupka pred agencijom i posle 15 godina, 16 godina od kad je ta imovina prijavljena za vraćanje, a posle 20 i 30 godina od kad smo rekli da se privatna svojina štiti i da nećemo više robovati ideološko-političkim
floskulama lažnog samoupravljanja. Tako da, ono što smo danas uradili je potpuno utemeljeno na pravu, a mnogo je utemeljenije na pravdi, pravičnosti, uspostavljanju konačno vladavine prava u ovoj državi. Kao što je kolega Ljubičanović rekao, mi ovde vidimo tri dokumenta, dve javne isprave i jednu privatnu ispravu. Ova isprava Udruženja penzionera, koja je potpisana od strane ovlašćenog lica snabdevena pečatom, upravo pokazuje prave razloge i motive zašto Udruženje penzionera ne želi da ovu imovinu preda u posed porodici Kurtović, odnosno Miroljubu Kurtoviću kao nasledniku ranijeg vlasnika. Ovaj dokument nam potvrđuje i pokazuje da u postupku pred Agencijom za restituciju udruženje tvrdi da ne ostvaruje zakup, a mi vidimo faktički iz ovih snimaka i obilaskom lica mesta da je ukupna površina, korisna površina prostora pregrađena, da neko ostvaruje i ubira prihode. Pretpostavka je da je to udruženje penzionera, jer ko bi drugi. Mi vodimo postupke da utvrdimo kome na račun leže taj novac od zakupa i verovatno je to jedan od ključnih razloga zašto Udruženje penzionera ne želi da izađe iz ovog prostora. Rok od 3 meseca za postizanje eventualnog dogovora i zaključenje ugovora o korišćenju poslovnih prostorija, kako to zakon nalaže, protekao. U dodatnom roku od 8 dana Udruženje penzionera se nije izjasnilo na predlog da zaključi ugovor, niti je do dana današnjeg podnelo predlog vanparničnom sudu kako bi se ti odnosi sudskim putem uredili. Takođe, poslednji bedem odbrane Udruženja penzionera bio je pokušaj da pred Upravnim sudom izdejstvuju privremenu meru kojim će odložiti izvršenje ovog rešenja. Međutim, Upravni sud je 4. januara ove godine odbacio zahtev Gradskog udruženja penzionera grada Šapca za odlaganje izvršenja rešenja Ministarstva finansija koje je konačno u upravnom postupku. Dakle, za 3 meseca nisu pokazali volju da zaključe ugovor, da pozivu da to učine u roku od 8 dana, ponovo nisu učinili, danas se nisu ovde pojavili, nisu se odazvali, ali evo već stižu pretnje, stižu najave tužbama i krivičnim prijavama, ali teraćemo se, što kaže, ćeraćemo se. Kurtovići su 70 godina čekali pravdu, dočekali su je, pa ako treba, teraćemo se još 3 godine, ali faktičko stanje je jasno svakome ko ume da čita i ko želi da konstatuje istinu. Za Udruženje penzionera i njihovog punomoćnika, evo, ključevi od pretprostora. Zajedničkog ulaza. Da, zajedničkog. I prostora koji ste koristili kao magazin, tako? Ne. Samo do ih rada. Zadničkog uloza nalazi se... Ne, ovi su prodavnici. Se u prodavnici obuće. Ne, u sportskoj prodavnici, jel? Da. Ne, u prodavnici sportske obuće. Opreme? Karađorđeva 34. U prodavnici, tu i tu, koju ste dali u zavu? 34. To je to. Kolega, da li možete da potencirate? Evo, kolega. Za kim zvona zvone? Ova dva ćemo da ostavimo za Udruženje penzionera. Znam.
oteto, prokleto.